I mene mnogo zanima kako si uopšte počeo. Znači, ti si krenuo se baviš, ti kad si završio srednju školu, mislim si toko srednje škole se baviš, bavio žurkama, klubovima, čime se baviš, šta si radio pre toga? Kako, ja sam posle srednje škole otišao u London, bio godinu dana, vratio se, rekao što si radio u Londonu? Radio. Kao u kafićima i to. Dilovo. Da, sve, brate. Radio. Radio, brate, sa šta sam radio, nema bitno, ali. Radio sam, glavno. I došao kući, brate, pisao faks, brate. Da, Harry Potter. A šta si upisao? Ono, div. Šta si upisao? Div? Da. Jesi završio? Da. Stvarno? Da. Ti si žoslog i tekvondo treneraš, ti si trener tekvondo, brate. Imam 5 godina, razumeš, klub tekvondo, klub što imam tamo. Da, to je ludilo, viš, to ti pričam, ljudi ne znaju te neke stvari. Razumeš, on je vrlo uspešno tim svojim stvarima. Ja sam isto bio, evo, imao sam ono klijenata. To znam, taj period su se mi upoznali kad si bio personalni trener. Da, to je bilo, viš, ja ti to pričam. Ali nisam, ne, jednostavno nisam vidio u tome. Pa dobro, da, si jasno. Nisam vremena, razumeš, šta, nemam. A zanima me samo, okay, ti u kom momentu ti se vraćaš iz Londona, kako krećeš društvene mreže, što društvene mreže? Od uvek sam znao da mogu da uspijem, od uvek se rekao, hoću vratiti da snijem, gleda me, ovo mogu ja, imam muda za bija ovo, imam lik, muda. Bija taj lik, znaš, ja sam znao, kao ja zbog lume. Samo treba da krećeš, ali nikog nisam znao da se raspitam, e ovo, znaš, mislim da to prekomplikovano sad povezati mikrofon pa prebaciti pa snimiti. Ja sam prvo što sam počeo snimati je da sam izbacio prvi klip na YouTube. Da YouTube sam te da počesti. I onako prošao, okej, okay, 15.000 za nikoga, razumiješ? To je baš bomba, super. To je na YouTube-u za prvi klip, boleština. Ali ja sam to, brate, editao mjesec dana, ja sam to pravio mjesec dana. Kao ja što mi nikad mogu izaći. Pa mi pukne, pa ponovo je smijel. To je ništa. Znači, šta je to? Kako sam ja držao prvi svoj klip na kanalu? Godinu dana, izmontiran, spremljen. Samo da kliknem s private na public. Godinu dana. Čim rekli, ja ne, seri bre, izbaci klip. I tu. Samo jedno dugme. I čao. Tu došao TikTok i on objavio prvi klip. To je, brate, i ono se ja popalio, mnogo lakše, razumeš, naravno, brate, da izgradiš sve to, brate, i na TikTok i počeo samo da štancam, da cepam. Ti si baš prirodan kontakt, ti si savršen, po meni si ti mnogo dobro prilagodljiv TikToker, zato što ti dosta pratiš trendove naše i strane i ostale. Ali jedini ima taj, on ima najviše, ali ima i muda, nerealno. Da, nerealno. Nemaš blam alarm. To je jako bitno. Nemaš uopšte blam limit. Ono, ima svoja muda, tako je. Lik dođe i baci se u gradu. Tako je. Pomfrisu. I to ti ne bi snimio. Ja to ne bi mogo. Ja to snimio, brate, to je tamo kad sam počinio. To je bilo 30 miliona, brate, tako nešto. Bre, više pregleda po 50 miliona imaju neki. A ko zna gdje to još izašlo? Do 25, šešće. Znam da ima neke desine miliona. 20-25. Kad pada sa stolice u tržnom centru i to. Da što imaš neke TikTokere i influencer kako god koji pokupe neki talas trendova i onda pokupe talas trendova i onda padnu. Zašto nemaju svoju ličnost, ne mogu da izvuku jer postanu samo neki lik koji prati trend. Nisu prepoznatljivi po nečemu. Ali on prati trendove i pravi svoj kontent i on je stojak. On je taj bata koji te stvari može da iznese. Tako je. I to je mnogo bitno i to tako jebeno retko. To je najveći problem svih TikTokera što su pričali. Pa dobro, to što u tome se ti izvaš, stvarno. Moram da te pohvalim što se tiče toga. A inače me prozivali da nisam ovdje. Da. Problem TikTokera što nemaju da se definišu ko su i šta su. Ja, ako sam YouTuber, bar mogu da se definišem po tome što pljujem. Radim na to na svoj način, ljudi me zbog toga gotive i po tome sam prepoznatljiv. Ali ljudi ne mogu da se definišu, oni koji snimaju samo trendove, u smislu sound, neke pesme. Šta su oni? On kaže, ja sam TikToker. To su musical.ly, brate. Okej, definiši se. To su musical.ly, brate. Musical.ly, okej, nisam znao. To su oni prvi, brate, koji su po to je prebio TikTok. Ne, ali sad ima ljudi koji snimaju uz to. Razumeš?